što se tiče, da kažem, projekata koji su planirani za naredni period, to je projekat za čistu peticu koji smo predstavili gradskoj upravi i lokalnoj samoupravi. Projekat je zasnivan, to je koncept projekta je takav da svoj deci, znači sa odličnim uspehom koja žive na teritoriji mesne zajednice, znači dobiju na kraju školske godine, dobiju za Svetog Iliju, pošto je to naša krsna slava, dobiju neki vredan poklon kako bi ih nagradili za njihov trud i dalje angažovanje. Kad sam već kod Svetog Ilije, kao što znate, svake godine 2. avgusta, hvala Bogu, obeležavamo našu krsnu slavu Svetoga Iliju. Ona je, opet, koncept Svetog Ilije je planiran u 2 dana, 1. i 2. pošto je 2. taj oficijalni deo. Prvi deo je, da kažem, neka sportska, budu neka sportska nadmetanja, kao što je nadvlačenje konopca i tako to, neke, opet kažem, neke sportske igre koje su prilagođene našem prostoru koji imamo, a jako je mali. Tako da imamo ono, kako se zove, taj jedan koš za basket i to je to što se, mislim, tiče tih sportskih aktivnosti. Što se tiče takođe samog rada mesne zajednice, mi smo doneli odluku na savetu mesne zajednice da svakih 6 meseci sazovemo zbor građana i predstavimo rad mesne zajednice. Kako mesna zajednica funkcioniše i jednostavno da čujemo volju, želje i probleme građana kako bi ih predstavili gradskoj upravi i lokalnoj samoupravi i pokušali da ih rešimo. Takođe, što je jako bitno je da pre svega krenemo od sebe. Da svaki savet bi trebao da funkcioniše, da prvo ono da kažem, da bukvalno da krenemo od sebe, kad je u pitanju komunalna infrastruktura. Znači, ne narušavati, ne bacati smeće, ne razbacivati smeće svuda. Za to nam je takođe potrebna pomoć grada, u vidu, ne znam, kanti, mesta za odlaganje tog smeća, da li je za selekciju smeća. Takođe smo pisali skora, to je tačnije 19. juna, komunalcu, upravi komunalca, na molbu za nabavku 4 kante. Još uvek nismo dobili nikakav odgovor, ali ja se iskreno nadam da će ljudi iz komunalca rešiti taj problem na najbolji mogući način.